Tamo si otišao u koji klub? Otišao sam u, to je San Fernando, grad Cadiz. Klub onako skroman, u toj ligi smo bili sa Recreativom Huelvom, sa Marbeljom, koji veliki budžeti, Kordova, tu su ozbiljni klubovi. To su sve klubovi koji su igrali Superligu. I to smo mi sve, mi smo bolji bili od njih. Ušli smo u, došlo do organizacije, posle 50-60 godina, ne znam ni ja, došlo do reorganizacije lige zbog COVID-a. I onda su napravili tu treću ligu kao profesionalno, tu su Deportivo, Albacete, Extremadura, ozbiljni klubovi, i ja sam uveo taj klub u tu ligu. To su veliki budžeti, dobiješ od televizije recimo milion, zavisi od nekih parametra, dobiješ od televizije milion, dva, tri miliona eura, što je to za ovaj klub ozbiljna marketing, ozbiljan novac. I to su vodili neki Arapi koji su odlučili da me smene, i onda sam uveo taj klub u viši rang i smenili su me. Tako da sam posle toga otišao u neki drugi klub. To je blizu, isto jedan mali klub blizu Mursi, isto sam napravio dobar rezultat, i evo sad smo tu na, čekamo nešto malo bolje i jače. Jel tako? Da. Jel ima kontakata i interesovanja? Pa ima, ne, tu sam u ovom prvom krugu, nisam našao klub u Španiji, ali evo sad čekamo kad krene prvenstvo, pa bit će smenjivanja trenera, i Španci isto nemaju mnogo strpljenja kad krenu loši rezultati, tako da... Da, oni brzo menjaju. Čekamo, čekat ćemo. Ima mnogo klubova, to je. Da. Baš mnogo. Jesi fokusiran na Španiju, ili ako dođe neka... Ako dođe neka prva liga, bilo gde u kojoj ligi, tako. Ja sam tu. Jel, dobre su danas, kad je prva liga, to je dobro. Znači, super, da li to Mađarska, da li to... Ma imaš i uslove da radiš... Da. Pa ima svuda, osim kod nas, ima svuda. Kod nas su uslovi onako malo skromni, što nismo ulagali, nema što za godinu dana da se promeni. A sada hoćemo da pravimo jedan put. Lepo je to, 6-7 stadiona novih, ali to bolje pomalo, svake godine uložiš, pa da rastemo polako. A mi hoćemo jedan put 10 stadiona da napravimo, ne znam kako će to da izgleda. Evo mi ovo, i za ovo tebe lepo, čekali lepo, smo ko znam koliko vremena. Jako lepo. I baš je potrebno to, naročito za, s obzirom na to da kod nas u novembru, decembru, januaru nemamo uslova da održavamo teren, i ovo je fenomenalno.